U Vladi Republike Srbije održana je konferencija za medije povodom početka zajedničke zimske kampanje, a ima za cilj bezbednost učesnika u saobraćaju i da se vozačima ukaže na značaj korišćenja zimske opreme na vozilima, a nosi naziv Za zimu se spremi i na vreme opremi. Vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović je istakao da agencija kao vodeća institucija po pitanju preventivnih i promotivnih aktivnosti teži da sve kampanje doprinesu nacionalnoj strategiji za nula stradalih u saobraćajnim nesrećama. Gledamo statistiku u periodu cele godine. U zimskim mesecima najmanji ljudi izgubi život u saobraćajnim nesrećama. Januar i februar mesec su nam postali tradicionalno, da kažem, najbezbedniji meseci. Prošle godine je u januaru 35 osoba izgubilo život, a u februaru 28 osoba izgubilo život. Zbog čega je to tako? Mi mislimo da je to na prvom mestu što svako očekuje loše uslove na kolovozu, što svako očekuje da će biti nepovoljni vremenski uslovi i sa druge strane ponašaju se značajno opreznije u saobraćaju. I to jeste apel za sve. Očekujte maglu, očekujte kišu, pripremite vozilo pre samog putovanja, proverite tehničku ispravnost vozila. Ono što smo se opredelili da budu naše poruke u materijalu koje ćemo deliti i na graničnim prelazima i u saradnji sa putevima Srbije jeste da se, pored korišćenja zimskih pneumatika, obezbede lanci i sneg, lanci za sneg kada se ide van naselja, da se očisti sneg i led sa vozila. To je jako značajno, pre samo kretanja, bez obzira da li idete na duže putovanje ili ujutru krećete samo na posao. Apelujemo sve građane da pripreme automobil, da očiste sneg i led ukoliko se nalaze na vozilu, prvenstveno zbog vidljivosti, prvenstveno zbog bezbednosti njih samih i tek onda da krenu na put. Posebno je istaknuto da u zimskim mesecima najmanje ljudi izgubi život u saobraćajnim nesrećama, a da su januar i februar postali najbezbedniji. Ipak, on je savjetovao vozače da obezbede sve neophodne preduslove da se predupredi čisto stanje. Načelnik Uprave saobraćajne policije Slaviša Lakićević je naglasio da je ova kampanja od izuzetne važnosti za bezbednost u saobraćaju. Sve institucije koje se bave bezbednošću saobraćaja su i prethodnih godina u ovim mesecima imale slične aktivnosti, kada su uslovi saobraćaja znatno složeni u odnosu na ostatak godine. Za ovu priliku kreirali smo jedan flajer koji ćemo deliti na svim graničnim prelazima, svim stranim državljanima ili našim državljanima koji ulaze u Republiku Srbiju. Naravno, to ćemo deliti na naplatnim stanicama, to će raditi naravno Putevi Srbije i na našim aktivnostima koje ćemo imati prilikom obilazaka turističkih centara. Flajeri su urađeni na 4 jezika i dali smo neke opšte uslove i preporuke za učešće u zimskim uslovima u saobraćaju i naravno oko nekih tehničkih karakteristika za spremanje vozila. Poseban akcenat ove kampanje biće usmeren i na pešake. Pešaci su nam, kategorija koja je u ovim mesecima najugroženija. Svaki četvrti poginuli u saobraćaju nam je pešak. I ovog meseca imamo 8 poginulih pešaka do današnjeg dana, što je za 4 više u odnosu na isti period prošle godine, što vam govori da pešaci i vozači moraju maksimalno da obrate pažnju na pešake, ali i pešaci moraju da svojim ponašanjem i povećanom vidljivošću pomognu i sebi i drugim učesnicima u saobraćaju da manje stradaju. Direktor sektora za komercijalne poslove Automoto Saveza Nebojša Mandić poručio je da Automoto Savez svakodnevno obaveštava javnost o stanju na putevima i graničnim prelazima sa posebnim akcentom na prilaze zimskim turističkim centrima. Ono što bih istakao sa strane Automoto Saveza Srbije jeste da Automoto Savez Srbije obaveštava javnost svakodnevno o stanju na putevima i graničnim prelazima, sa posebnim osvrtom i aspektom na prilaze zimskim turističkim centrom. Pored svega ovoga navedenog i poštovanja pre svega saobraćajnih
propisa i povećanja učešća u bezbednosti u saobraćaju, ja bih ispred Automoto Saveza Srbije se zahvalio svima koji učestvuju u ovoj akciji i sa značajnim doprinosom će Automoto Savez Srbije dati svoje učešće u ovoj akciji u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju i svih učesnika u saobraćaju. Samo zajedničkim delovanjem svih institucija možemo doprineti ostvarenju vizije nula stradalih u saobraćaju.